Pozdrav svima ljudi, on je Matko, a on je... Ja sam Luka, tako i mi smo sa kanala Čelične Komšije. Tako je, i mi ćemo danas snimiti jedan video kako je brisati nos na 5 načina. Doko nisam ni znali da postoji tako. Tako, evo kao što vidite mi smo u našem prirodnom habitatu među travom, zelenjem, drvećem, armiranim betonom i devanim željezom. A sada, da ne dužimo dalje, idemo na video. O, pozdrav komšijo, jel imaš slučajno maramicu za posljedujete surani, curi, užas? Ma ne, ali evo tu sam kad se rao malo prije. A, vidim, fino si se ti Pa posao. da, mama mi je napravila neki kej tamo. A jao, što ja isto mrzim kej. Ajde, ništa, možda se ovaj tvoj rukav obrisao, A može? čekaj pišam. A, pa dobro, neka piši ti u miru. Ozbiljno. Neka. Ajde, bok komšija, bok. Ajde, vidimo se. Pozdrav ljudi, to sam ja, jedan od epskih članova tima Čeličnih komšija. I ja ću vam sada pokazati treći način kako da obrišete vašu suru. Nebitno imali mali nos, veliki nos, ali znate kako kažu, što veći nos, to veći ponos. Samo fino uzmete, kaži prst vaše jedne ruke, stavite ga na drugu nosnicu i lagano pugnete. I tako napravite i sa drugom rukom. I eto ga, to je to. Znači ljudi moji, brisanje nosa je. To me mama naučila, ona ima već 40 godina radnog iskustva brisanja nosa. Znači uzmete maramicu i ne morate ni preklapati ništa, nego jednostavno... I tako jednom 15 puta bit će dobro. Jao, komši, opet se srećemo, evo, jesi još jednom isro? Okej, da malo. Jesam. Ja, jel ti fina bila stolica? Bilo prodjev ili onako tvrdo? Pa, jeo sam kej. Da, onda logično da je prodjev, da, logično. Pa da. Ja, znaš šta, evo tu me nešto srbi u nosom, ti vidiš, lodi imam nešto. Pa malo da, nešto. Malo, šta, jel to meni rastu neki čičagliši ili... Pa ne, ja bih prije rekao neki korijen. Korijen? Ja, pa li ima ovdje neko toliko pametan da mi ga izvadi iz nosa? Pa ima. Ko? Mi valjda Dora istražuje ili Pa- s žvabom. Pa dobro, ja ću. Ajde. Joj, Ja mislim da imaš još nešto. Gdje, što? Pa još nešto. Ujebote. Čekaj malo. Jel to onaj špinač šta sam ja neki dan jeo? To je taj špinat.